I pozdrav svima, dobrodošli u novi videoklip sa bratom Dabrojevom. Ljudi, danas konačno, posle 750.000 godina, Dabar ide da snimi auto. Tako da eto, vi ste već videli klip kako auto izgleda. Pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid. Sada idemo da ga poliramo, da ga sredimo. Po prvi put ću da uzmem polirku u ruke, tako da neću mnogo da vas zadržavam. Idemo odmah u klip, kupimo stankeru, idemo po bure kod bake i pravac Mišković i da sređujemo auto. Let's go! Kupimo stankeru! Alo! Alo! Zdravo kamerman! Je, zaboravio sam bio dres pa sam morao se vratim, jebi ga. Reci mi, si vidio prljavi auto ikad, a? Ni belji ni prljavi. Ni belji ni prljavi, jebote, morat ću Miške da ga sredi, a ti da nas snimaš, jel? Ajmo! Ej, čo! Kako budaletina! Stižemo, wow! Miške, malo kasnije ima da me ubije lik, ali nema ve. Umjesto da nas sačeka da bude onako spreman da radimo, da odmah sređujemo auto, on sedi u svom lokalu i igra LOL, verovatno. Kakav degenerik, hajde ga vidimo. Ali tebe znao sam, vidi, kao detailing gleda kako će mi sredi auto. Najjače, najjače. Jesi spreman da mi središ auto? Nisi, vidi ga, spava i dalje. Zdravo gospodine, drago mi je Aleksa. Vi ste onaj dečko što ćete mi srediti auto, je tako? A u daj, evo te. Ajmo, mora se radi. Ajde, brz. Pazi, vrata moje, donao sam ti dve palačinkarine i to sam ih dobio za džabe. Znači, dobit ćeš kit usta. Vidi, kit ubila. Ve! Samo ću vam reći, ljudi da mi nisu spakovali jogurt, tako da kod bake kurčina. Kako mu izgleda kancelarija, jebački, a? Baš je profi. Čura je da ima burek, ljudi, i odmah je došao. Hajde, šta ti je? Čekajte, pa račun Karina. Nećeš polirati auto. Nećeš mi polirati auto? Pa si sam rekao već da nećeš mi poliraš auto. Nego da sve moram sam. Evo, neću te snimiti kako gutaš palačinkarinu, ali poliraš auto sa mnom. Ne. Molim? Ne. Jeli, što ti je dečko ovakva devojčica? Devojčice? Probušice moja malena. Ajde, nećemo da ga snimimo kako jedem palačinkarinu, to će samo za svoje usta. No, mi pet. Neće. Krasitan vozač BMW-a, parkirao sam se na sred dvorišta i niko ne može da prođe, tako da moram pomerim auto. Neozbiljan sam, ljudi, neozbiljan sam. Na ovo nije toliko prljav, šalim se iznutra, ljudi, bio sam po nekom blatu, pičke materine, znači ludilo mozga. O, kako se otvorio odmah. A gledajte, gledajte koliko mi je prljav auto. E, ovo sam dobio za novu godinu. Origigi, Origigi, M Motorsport. Gledajte ovo, jebote život. Ali ima da se sređuje koliko je prljav auto. Neozbiljan sam, ali sredit ćemo ga. Kako izgleda? Sedaj. Ovo je, ljudi, moje novo prevozno sredstvo, ali došlo do malih promjena planova, moramo da odemo da se snimimo, da se slikamo na Fortuni, tako da vodim vas da vidite kako izgleda Fortuna eSports. Inače, gledajte, ljudi, ovaj dres, ovaj kad smo bili top 4 u Masters. Double aim! Uravnjen Milica, Karu, Sakre, Tesla smrtvi, Koramax, tamo ima još par. Vidite, trovo jebot, I miss you buddy. Vendettas, Brocks, Lukezi i Ryuzaki. Slušaj me, moraš da mi sredi za 8 EBL. Znači, očigledno ovako ne ide, moramo da nameštamo mečeve.
E, upucat ću te, ne zajebavam se. Sredi dospiješ je bio, ne mogu, mogu ti sredi dospiješ nešto drugo. Šta? Šta je ovo? Te bra, ako bi udario ovo, šotovo bi lika, brate, nesto bi. Ne, gledajte, kakav auto. Bukvalno, ono, hodajući sanduk. Vidi se, nisam šraciger držao u životu. Evo, postaje, pošto je propot ovo, ljudi, moramo netvira da pravim pare. Čuo sam da u poliranju ima para, auto detailing ovo ono, ako hoćete da dođete da naoperem auto, samo 7000 evra, to što auto ne vredi toliko, jebi ga, tako miške. Zarađuju se onda na jadnom narodu koji nema vrate reba da jede, ti na vrati od poliranja auta za som evra. Je dobro, moram jači. A nije poliranje soma. Koliko je? 350. 350! 350! Znam kako radim. Znam za tebe, pucaj. Umjesto keramike, dobit ćeš, znaš šta? Kurtinu. Ne. To je kada ti kažem, ali, dobit ćeš kratinu. O, je to bolje? Sad značemo. Sad značemo, kažu da je bolje. Molim. Ti si mi test. Što sam ti ja vre testit kad zamorče? Ja sam ti zamorče. Kakve drugari imam, bolje da ih nemam. Sada crvenu kukavicu. A, ne. Zašto? Da za devojtice. Ne. Ti ide tebe crveno. Ne. Sipaj vodu, nisi pošao. Sipaj vodu, ajde. Moraš i ti nešto da radiš ovdje. Sad ćete sipam vrelu vodu. Kako se prosipaš, jebote, a? Ohoj, kad mi ćete ću šmec? Uje, uje. Vidimo ono. Pa je to koji kurac. Nemoj prska smojiti. Vidi, ja u životu nisam pomjer, sam ja to ovako loš. Mislim da bi Roze boja bila nekada tamo, a? Bi bi grana, bi bi grana. Ne znam da li volite ASMR, da je detailerski zvuk. Da. Ne, ne, ali detailerski zvuk. Грехтен, айди се луги! Sve iz rukavice, prljavčinu da izvadiš. Dobro. Da ne bi ti to grebalo po kolima. Dobro. Ideš gore, krećemo od haube i ideš ravno, znači ovako. Samo ovako ili ovako, nikako u krug. Ne sam kako se da uslovim da Jel'o me izgledajte!
da se zovu detaljna pranja i pranja pred poliranje. Dođi šefe da vidiš da li ga dobro crlja. O, i za ovo. Iznutra pelna, tako. Vaš produkt i aut morate da operati i opravom s kom ste radili, tako da ovo se ne skida, brate moj. Ali imam talenta, mogu bi da se bavim ljudi ovime. Ovo je za tebe. Za mene, dobra. Ovo je jedini auto u koji ja ulazim tako bez problema. S obzirom da mogu kao šef. Sedam. Ja imam scrim, tako da, ajde Miši, ako možete mi sve unutra ovo ono auto da istreniram. Kad se vratim, ne želim ništa ovo da bude prljavo, ali ti jasno? Znači, želim da mi ovo lickaš lijepo, da mi središ, da bude čisto. Vi kako se imamo kroz polje, ti iznutra isto i blizu, svi srećni. I posle možemo pomenom auto. Pošto moj brat ima setup, ja mogu da scrimujem od njega, znači ne možete da verujete koji fres. Ovo ne sledi ispašta, tako da ja sedam igram scrim, daću vam neki sneak peek da vidite. Kako smo odigrali, ajde, da igramo, sve je spremno, ja spreman, let's go. E, moji, pripremamo se ljudi, ceo dan sam ovde, 8 sati, 5 sati kasnije imali scrim. Odigrali, dobili smo scrim, sutra igramo meč, danas je sreda, sutra je četvrtak kad ja ovo snijam. Tako da, eto, završio sam ovo, a idemo dalje da sređujemo auto. Stigla ljudi i Kropa, druga tura, pomislit će neko da je sponzorisan od kod bake, s obzirom da i večeramo. Ala radi, mali, ala radi! Kako se sija sad, jebote život! Kako dobro izgleda! Stigla ti je Kropa! Nisam znao da je baka sponsor ovog klipa. Kaka si fanboy, morao moj brat da jede, brate, kod baki. Jutro zaboravili jogurt, sad zaboravili majonez. Strašno, strašno. Kaj ti dalje? Zabavit će život. Veća sreća. Meso, samo to. Meso, samo to. Jezo, ubijam. A duvan tvarsa je tu. Ubijam. Grmi, grmi grmelica. Evo nas sa Miškom starijim. Znači, došli smo da ocenimo, ja i vi da ocenimo kako vaš sin radi. Ja sam zaista ponosan ovim rancami, ali mislim, vi ste ovde glavni odgovor, ne znate zanat. Ja zna nešto malo. Pa, to je dugogodišnji čustvo. Dugogodišnji? Tako, to je od malena. Od malena ništa nije radi. Radi. Hvalim se, vidite kako on to lipska. Ljudi moji, postao sam šegrt, znači prvo moram da ispečem zanat, čim majstor polira, ja moram da brišem. Gledemo li ti se? Izvinjavam se. Recim da li radim dobro posao? Kao kad dolaziš na lejnicu. Ovo je jasno. Hoće li neće, znači. Zanimljivo ste mesto. Je li bilo dobro? Ne znam što ćemo vidjeti. Dobro ne znam. Daj lampu. Da vidimo. Lampu? Aha, izvinjavam se, majster, molim vas, moja greška. Ja trebam sada lampu da pokažem šta sam uradio. Tako da ide lampica. Izvinjavam se, ja odmora da sam najstavnički, da sve ovde spustim pogledu. Ne znam. Što mi je tu vidio, ne vidim ništa. Ljudi, našao sam novo zanimanje. Ima da se pravi gengi samo na tilete pare.
Naučili smo nešto novo, ljudi, flešam sam sebe. A idemo da sredimo auto do kraja, da ga ispoliramo, sad znam kako da poliram. Ide još jedan prelaz kako poliram i kada završim to stavljam u keramiku. Uvijek ga pustio i izvukao ga bez risa, e. Realno. Realno da realno. Znaš kako ti vidi? Da pitaš sve moje bivše devojke, znaš kako to ti vidi? Ne znaš. Pa nisam dobro, ja igram ovo svojim 10 prstiju, cijelo život, iz kurac. Se granca, a? Nisam snimio ljudi interijer. Kako ga je sredio moj brat? Damn, boy! Stigo voja po mene, ljudi, mora da me neko vrati kući, ja ostajem bez BMW-a večeras. Znači, slušajte, Voja je išao sa mnom da kupi auto, vidio ga u svim izdanjima, vidio ga je bratnjavog, samo ga u ovom izdanju nisi vidio. A? Pazi, ovo je još bez keramike, znači poliran je i očišćen, vrate, skroz. Bolestno. A? Sve? Gde si pošao da sedneš ti po navici? To može još da se granca, to ćemo sutra. E, ljudi, moj osve, finalni deo, mažemo. Šta se ti smiješ, jel' bre? Ovaj, mažemo keramiku. Znači, to je ovo ovdje govno. Koje namažete jednom i uzmete ljudima 500 eur. Je to tako funkcioniš? 600? Majko li vam vašo? Ljudi, završili smo mazanje keramike. Prva ruka trenutno je 1 sat. Znači, ceo jebeni dan. Sređivanje, mislim da smo mi riperoni. Ti je kuliš teo, maži drugu ruku. A mi idemo gajbi da spavamo. Sutra završavamo i snimam klip moj novi auto, tako da tek sutra ću ja zapravo da snimam, a vi ćete vidjeti klip pre ovog. Tako da eto, begamo, vidimo se sutra za dan 2. Dan 2, ljudi, došao sam da preuzem auto, brat Miški je radio jednu ruku, drugu nismo mazali na kraju, dovršava zadnje detalje koji su ostali u autu i snimamo konačno, ljudi, moj novi auto! Znaš što možeš vlogira, iskreno, ali ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se da postanete do imera, izvefnite to zvonce da uvijek iskoči klip kada debel izbacuje i pišite u komentarima šta bi volili sredeći da radim na autu, s obzirom da auto planiram da sređujem. Možda ćemo da opet snijemo miškite da snijemo nešto, da sređujemo nešto, tako da eto. Kao na primjer farbanje čeljusti ili možda nešto drugo. Vidimo se na sljedećem klipu. Ćao!